I ćao svima, dobrodošli u moj novi klip i ovo hoću samo da vam pokažem. Evo, vidite šta sam uhvatio, znači sad ću da vam samo da vam zoomiram. Ovo tarantula, mislim da je ovo tarantula, ne znam baš, ali mislim da je ovo tarantula. Evo, uhvatio u svojoj kući. Svojoj kući, evo sad ćete da vidite. Moram ga izbaciti jer majka hoće da ga ubije. A ja ne bi, pošto ja sam jedan ovaj prirodnjak i ja volim životinje, nikad ih ne ubijam. Tako, evo sad ću da vam ga pokažem samo sa druge strane. Samo da dođem sa ove ovdje strane, tako da... Gore. Eto, i to bi bilo to, vidimo se nekim radnim koji pozdravit ću poslije. Stičemo se da malo moguće da probije negdje.